Kupili ono što vam treba? Jesam i zadovoljna sam. Ima ove rafovi su puni, asortiman širok. Čula sam da će i naredne nedelje da bude ovako omogućeno nama penzionerima i jesam zadovoljna. Gužve nema, kao što vidite, i jesam zadovoljna. Kako ove dane provodite? Verujem da nije lako, ali treba izdržati. Pokušam da budem kreativna. Šta da vam budem? Je li to poruka vašim kolegama penzionerima? Da se zabavite na neki način, da nešto radite u kući? Da, da. Onaj ko može fizički, neka više higijene sprovodi, bit će dobro i za ukućan i za njega da je aktivan. A onaj ko ne može, neka čita, neka razgovara, neka, eto tako, malo više da se družimo unutar porodice. Jer imate pomoć u kući? Ne, suprug i ja smo sami. Sami ste, i on je penzioner, naravno. Da. Kako se snalazite? Poštujete preporuke vlade? Da. Hoću vam reći da ja ću ovo da skinem jer mi je tako daleko, tako mi je teško. Hoću vam reći da sam jako zadovoljna svojim komšijama koji su prvog dana odmah pritekli i pitali, verujte, brojem sam se iznenadila i ponudama sve što vam treba, tako da sam više navrata od njih bila opslužena za ovih par dana. Za ovo se nekako prošlo, a kako ćemo dalje, ne znam. Borit ćemo se. Da ćemo se. Kako vi komentarišete ovu odluku vlade? Jeste uspeli da jutro skupite ono što vam treba? Kupim se, evo sad si kupio samo. Ko mi treba, drugo ništa. Imam već hleb, imam i tako. Sa kim živite u kući ili stanu? Ja živim sam, a djeca su mi u Beogradu. Da, sam živim. To jeste pomalo teško kada se ne može izlaziti. Ovo je svakako dobro da se možete sada snabdjeti. Čuo sam, pratim ja to Vučića što priča i tako se i ponašam. Tako i treba. Tako se ponašam, ako možda prebrodimo to. Prebrodit ćemo sigurno. Sigurno. Da li ste se obratili možda recimo call centru i volonterima ako vam zatreba nešto tokom nedelje? Nije, nudila mi je Srpska napredna stranka da me usluži, jer momentalno sam imao i ja sam rekao, snabdio sam se pako, treba ću i pozvonim, dali su mi telefon. A da li znate za gradski call centar, telefon, gde se možete javiti? Ne, nisam, ne znam to. To nisam dobio. Dakle, postoje telefoni upravi grada gde možete pozvati, da, jer sami da, živite, da, to je upravo namenjen ljudima koji su sami. Da, ali nisam zvao za ništa, jer do sad sam bio podmiren, imao sam i tako. Kako provodite ove dane kad se ne može izlaziti? Kako da ne provodite? Imam platu, sedim po plat, sedim i ništa, ne izlazim nigdje. Situacija je vanredna, naravno. Treba biti ozbiljan, ne treba se šaliti. Treba da pobedimo ovu pošast. Da. Vi ste jutros ustali rano, prema uredbi vlade, da kupite ono što je neophodno za nedelju dana. Tako. Jeste uspjeli u tome? Jesam. Šta je to bilo što je vama neophodno? Što je bilo neophodno u ovom trenutku, malo piletina, malo slanište pići, voće, povrće i to je. Kako gledate na ove mere vlade? Ja gledam preozbiljno, s obzirom da sam zdravstveni radnik u penziji, ali narod se ponaša jako neozbiljno i sad su za mnom stajali na 10 cm, što sam morala čak i da opomenem, dobronamerno, i ja ovo shvatam jako, jako ozbiljno. Dakle, moramo biti zaista preozbiljni, odgovorni, da poštujemo preporuke struke. Tako je. Preporuka struke i slomiše se i predsjednik i predsjednica Brnobić i zdravstveni radnici, doktori, sinoć me dirno avion koji je sleteo, sve sam odgledala i stvarno suze radosnice i suze ovako.